Je li dozvoljeno spajanje posta? Nije. Dozvoljeno je ko želi spajati da spoji do zore narednog dana. Do zore narednog dana, tako se, to je dozvoljeno. Do tad, to je kranja. Ako mora već, onda samo znači do zore, jer je to dozvolio tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U protivnom, to nije pohvalno, nego je lijepo šta? Požuriti sa iftarom. Došlo je u hadisu kod Buhari kod muslima Sehla ibn Sada da je poslanik sallallahu rekao, kaže, la je zalu nasu bi hajr ma ađelu liftar. Kaže, ljudi će biti u dobru dok budu požurivali sa iftarom. Ljudi će biti u dobru dok budu šta? Požurili sa iftarom. Ovaj hadis bi trebao jednu dobru studiju, analizu. Kako će to umet biti u dobru, ako bude, kakve veze ima dobro u umetu sa požurivanjem iftara? To bi trebala jedna analiza dobra. Možda najbolje što bi se moglo kazati u dobru je zato što slijedi sunnet i ne radi suprotno sunnetu. Međutim, postoji mogućnost da ima tu i nekakvi drugi momenata koje bi trebalo znači posebno analizirati. A iz toga, kad se potvrdi zalazak sunca, nema nikakvog iščekivanja radi sigurnosti. Da. Nema iščekivanja. Ibn Hajar spominje u Fethul Bari, u četvrtom tomu, na 199. strani. Kaže, mnogi ljudi, kaže, odgađaju, i mujezini, kaže, odgađaju učenje akšamskog ezana, kaže, jednu deređu, znači dok sunce spusti, zađe još jednu deređu. A kaže, iz nekakve sigurnosti, kako su sebi umislili. Kaže, pa su tako okasnili sa iftarom, a kaže, požuruju sa sehurom, kaže, pa rade suprotno sunnetu, pa nema, kaže, u njima puno dobra, već ima puno zla. Da nam Allah bude na pomoći. Mi se ove riječi Ibn Hadžara. Kaže, ljudi nema u njima hajra, zbog čega? Samo zato što rano sehure, a kasno šta? Ja Ibn Hadžar, Allah te požive, ima nešto drugo umetu mimo toga? To je bila kod njih kulminacija belaja i problema. Pa nema dobra u ljudima, samo zato što rade suprotno šta? Sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wa sallam.